Sve više mladih vozača koji su tek položili vozački ispita ne pridržavaju se pravila koja važe za učesnike u saobraćaju sa probnom vozačkom dozvolom. Instruktori vožnje naglašavaju da je za kandidate podjednako važna i teorija i praksa, te da je lakše raditi sa onima koji nemaju prethodnog iskustva. Moramo voditi računa o tome da vozači ostali se ne pridržavaju e, svih pravila i propisa, nažalost, kod nas, i saobraćena kultura nam je na jako niskom nivou. I to moram da napomenem, tako da su oni e, bukvalno stavljeni u vatru posle polaganja vozačkog ispita, ali mi se trudimo maksimalno, znači da njih e, usmerimo u tom pravcu i u toku obuke imaju često situacija problematičnih. Posle meseci i po dana autoškole na teritoriji opštine Stara Pazova ponovo su počele sa radom i, kako kažu u jednoj od njih, beleže veliki broj novo prijavljenih kandidata. Obavezno je nošenje maski, rukavica, što se tiče automobila gde imamo mali razmak između instruktora i kandidata. Posle svake vožnje instruktor ima obavezu da dezinfikuje vozilo, sve one komande koje su na dohvat ruke, znači kandidatima. Isto tako prozori su otvoreni da ima što više strujanja vazduha. Možemo reći da je obaveza u zatvorenom prostoru što se tiče učionice, 4 kvadrata po čoveku. Lokalni savet za bezbedno saobraćaja priprema publikaciju namenjenu pre svega mladima koji tek treba da polože vozački ispit. I on će biti prilagođen staroj pasu da snimimo sve saobraćajnice u pazovi, kružne tokove i način ponašanja i da to prilagodimo e, priručniku i deci. Znači da ih naučimo šta to sve imaju obaveze vezane za polaganje vozačkog ispita, a kasnije i kad dobiju vozački, kad vozačku dozvolu probnu, znači da im kažemo kako se postavljaju pazovi, na šta da obrate pažu, gde je najviše ljudi stradalo, gde su crne tačke, gde treba da propuste pešake, gde da smanje brzinu. Pored zabrane kretanja od 23 do 6 časova ujutru, korišćenje telefona, nulte tolerancije na alkohol, za vozače sa probnom vozačkom dozvolom važi da ne mogu upravljati automobilom snage preko 80 kW, na vozilu mora biti istaknuta nalepnica P, dok u jednom automobilu ne mogu prevoziti više od tri lica.